dok se opštine na svojim internet prezentacijama uglavnom predstavljaju kao mesta gde sve funkcioniše savršeno, sa opštinom Kuršumlija to nije slučaj. Njena uprava na svojoj internet prezentaciji priznaje. Ekonomska situacija je generalno loša sa sve većim brojem nezaposlenih i siromašnih. Kao posljedica višegodišnje krize izolacije države, razvoj opštine je gotovo zaustavljen, a većina firmi i preduzeća propala. Gost emisije 15 minuta je predsjednik opštine Kuršumlija, gospodin Rodoljub Vidić. Dobrodošli. Gospodine Vidiću, zašto ste odlučili da ne ulepšavate stvarnost poput svojih kolega na internetu? A još dugo će i državi Srbiji trebati da bude uređena država po nekim standardima gde se dobro živi, a tek opština na jugu gde znamo kakva je ekonomska situacija, da je neki odliv stanovništva nije u zadnje vreme, nego već 50 godina je ekonomska situacija odvodila ljude iz malih mesta, a to je baš intenzivirano zadnjih godina od 90. a pogotovo od rata zadnjeg od 2000. pa na ovom. I sami ste kazali da malo firmi radi, mi imali smo oko 6.000 zaposlenih, sada je situacija da imamo 2.500 zaposlenih, od toga skoro 1.000 u javnom sektoru, imamo 3.500 na tržištu rada i blizu 5.000 penzionera. Znači, situacija zaista nije ni malo povoljna, to je stopa nezaposlenosti preko 30% i očekujemo da nas vlada ipak ne zaboravi da u kontaktima sa investitorima nekoga dovedi u Kuršumliju. Kuršumlija spada u devastirana područja. Šta radite na tome da izađete iz te oblasti? Pa da, to se meri prihodom po prosečnim primanjima, znači u gradu. Jedini izlaz je veća zaposlenost, znači otvaranje nekih pogona. Mi imamo šanse koje zaista ne znam zbog čega nisu iskorišćene do sada, i u Kuršumlijsku banju koja ne radi već 8 godina, i tu je neki sport se vodio između države Srbije i Fonda penzijskog osiguranja. Sada je rešena jedna žalba, očekujem da se konačno zna titular banje, pa onda vidimo sa kim da pregovaramo da se ona i pokrene. I ovo taj jedan veliki poslovni prostor, bivše konfekcije 7. juli od 6.000 kvadratnih metara, maltene u centru grada, i to je takođe povoljno za tekstilnu ili neku drugu laku industriju. Znači imamo uslova, imamo potencijala, samo malo više brige od strane države da nam preporuče nekog od tih investitora i bit će bolje Kuršumlije. Koliko lokalnoj samoupravi znači to što Kuršumlija ima status prvog ranga prioriteta u razvojnoj politici Republike Srbije? Da li se država ponaša u skladu sa tim? A kad se pogleda, znači da je u kategoriji devastiranih područja i taj prvi rang prioriteta, međutim to ne osjećamo da nešto imamo od toga, jer to je malo deklarativno, ali znamo i tešku situaciju u Srbiji, nije ni u ostalim mestima i razvijeni od Kuršumlije mnogo bolje. Ali mislim da treba da se ipak sagleda na neki poseban način, pogotovo što smo mi na tom krajnjem jugu, da imamo tu administrativnu liniju sa Kosovom 105 km, da je Kuršumlija jedna od najvećih opština u Srbiji sa 950 kvadratnih km i proteže se od Leposavića do Medveđe. Vi ste malo prepomenuli potencijale, znači potencijali Kuršumlije jeste i nalazište rude bazalta. Tri banje, rekli ste, jedna ne funkcioniše, zatim turističke atrakcije kao što je Đavolja Varoš. Kako se sve to može iskoristiti? Pa da, obeležje opštine je turizam. Retkost je u Evropi da jedna opština ima tri banje. Nažalost, ova jedna ne radi. Srećom, ove dve rade dobro, koje su sastavu Planinke, Prolom i Lukovska banja. Tu su potencijali u velikoj drvnoj masi. Ovo taj Šikopaonik koji kako tako radi u teškoćama. Planinka i Šikopaonik su jedino preduzeće tako za koje se može reći da sada drže taj privredni razvoj. Jeste, Planinka oko 400 zaposlenih ima, Šikopaonik 600. Imamo jednu hladnjaču veću, 100 radnika i nekoliko firmi u tekstilu i metalskom kompleksu privatnih, i to je prilike to od industrije. Vaš veliki problem je i nezaposlenost, i u lokalnom akcionom planu zapošljavanja za 2015. godinu piše da će iz lokalnog budžeta za u stvari postizanje, to je smanjenje stope nezaposlenosti, za te mere biti izdvojeno 12 miliona dinara. Kakve su to mere u planu? Pa da, mi svake godine do prethodnih dve godine smo izdvajali po 20 miliona, to je znači samo za zapošljavanje, dajemo 160.000 dinara ljudima koji otvore neku
samostalnu radnju i započnu neki svoj posao i za nova radna mesta preduzetnicima koji već imaju firme i koji žele da uposle nove radnike, to je 300.000 po radniku. Ove godine je manje ne iz razloga što nismo mogli da obezbedimo, nego što zaista nije bilo konkretnih ponuda oko tog samozapošljavanja, bilo je malo i zloupotreba da u principu da ljudi otvore neku radnju, onda samo sebi uplaćaju doprinose, a ne radi, što nije realno zapošljavanje. Također smo imali kod novih radnih mesta da, ne znam, recimo frizer prijavi svoju suprugu kao da je zaposlio i ona ima, uplaćuje te doprinose par godina, ali to nije nama cilj bio. Cilj je da stvarno uposlimo ljude, ali nekako imamo i nedostatak ideja. Inače, mi radimo iz svog budžeta koliko se može, mi smo čak od Nacionalne službe za zapošljavanje dobili i nagradu kao najaktivniji oko zapošljavanja mladih ljudi i u poljoprivrednom sektoru izdvajamo 15 miliona svake godine za subvencije poljoprivrednim proizvođačima i to je zaista jedan ovako gest koji je naišao na odobravanje. Ljudi nabave neke mašine, sadnice, 50% mi isfinansiramo toga i onda je to dosta bitno uz sve programe koje država i kod nas je prisutna i danska vlada preko programa Frutenberry, tako da u poljoprivrednoj proizvodnji imamo neke pomake za njega. A da li se nešto u uslovima izmenilo, pošto kažete da prethodnih godina ste to nailazili na te zloupotrebe? Da li one mogu da se spreče izmenom uslova? A uslovi su ti koji jesu. Uslovi nisu loši, ali on kontroliša. Mislim, mi ćemo iskontrolisati ovo što je bilo. Idemo najprej u kontrolu da vidimo da li taj čovjek stvarno ima radnju. Pa onda kad se sredstva prenesu, kontrolišemo da da li stvarno radi. On mora meniti se da preda obezbeđenje plaćanja, znači postoji. I tamo gde vidimo da sredstva nisu korištene kako je bila namena, pokrenut ćemo instrumente naplate. U tom lokalnom akcijnom planu za smanjenje nezaposlenosti piše i da se očekuje da država pomogne bar polovinom sredstava. Ako iz lokalne samouprave dajete 12 miliona dinara, to znači da očekujete da država pomogne sa 6 miliona. Koliko je to izvesno? Da, prethodnih par godina je, pretprošle godine je bilo odobreno, pa je onda rebalansom budžeta Republike ta sredstva su skinuta. Prošle godine nije država učestvovala iz nedostatka sredstava. Sada imamo najava, međutim, mi svoj posao radimo, svoja sredstva se obezbedili. Ako bude konkurs i ako država učestvuje, sigurno će da nas isprate, jer oni gledaju tamo gde opština više ulaže, da i oni se pridruže, ako ne, ono što imamo, to je to. Drugi problemi opštine Kuršumlija koji karakterišu i druge opštine na jugu jesu niska stopa nataliteta i migracije, i to uglavnom visoko obrazovanih. Šta radite da ih zadržite kod kuće? A u pravu ste, mi imamo univerzitetske centre u Nišu, u Beogradu i deca kad završe srednju školu upisuju u fakultete i vrlo mali broj se nažalost vraća u Kuršumliju jer snađu se nekako tamo, znamo da i njima nije lako u Beogradu ako nema stan, svi oni u Kuršumliju imaju neke kuće, ali zbog nedostatka posla ostaju tamo. Ono što mi radimo i što možemo, za sada imamo dosta dobru tu, da kažem, socijalnu politiku. Mi stimulišemo natalitet na taj način što svim majkama koje nisu u radnom odnosu, a rode dete, dajemo 20.000 mesečno godinu dana, znači 240.000 ukupno, a one koje rode treće dete, 18 meseci primaju tu nagradu od 20.000 mesečno. One koje su u radnom odnosu dobiju 40.000 jednokratno za rođenje deteta. Zatim stipendiramo svu srednjoškolsku omladinu i studente čija porodična primanja ne prelaze republički prosek. To je znači preko 800 dece mi sada stipendiramo i to je neki iznos od 22-3 miliona na nivou godine. Takođe i za novorođenčad su ti iznosi. To uopšte nije malo za naš budžet, ali sredstva mislim da je uložena u omladinu i u razvoj privrede su najopravdanije. To za sada daje neke efekte, imamo više rođene dece u zadnjih dve godine nego prethodnih. 2013. je bilo 12 dece više, prošle godine 9, nije nešto puno, ali makar nema više pad nataliteta nego neki blagi porast. Ovdje pređemo na druge teme. Jeste li došli službeno Mazdom? Došao sam privatnim autom. A vozite Mazdom, se isplatila ta investicija od skoro 26.000 evra?
Pa dobro, to sad ne znaš čemu to pitanje, za posle 3 godine. Pa, zato što ima poentu. Ovaj, pre 2 godine, kada ste kupili Mazdu 6, kritike na to što ste uradili su stizale iz vrha vaše partije. Pa je tada potpredsednik partije Igor Mirović pričao da je to bahata odluka, da je neodgovorna i rekao je da se neće tolerisati. Pa sad hoću da vas pitam, jesu li vam oprostili nakon te 2 godine? Mene lično niko nije pozvao da mi, ne znam, zameri za to. To je jedan auto prosječan koji voze, sad jeste Mazda, ne znam što je baš ta Mazda toliko drugačija od Škoda Octavia, koja i nije ni skuplja, koje voze ostali predsjednici opština. Mi jednostavno imali smo vozilo koje nije više bilo za upotrebu i ja zaista nisam toliki demagog da bi se vozio nekim vozilom koje mi ne garantuje bezbjednost na putu. Došlo je vreme da se zameni auto, zamenjen je i mislim da nema razloga da više to priču. Niko ne ide od predsjednika opštine ni autobusom, ni jugom, ni fićom, ni vozom. Svako ima neki auto, što je baš zanimljiva bila ta naša Mazda. Znači, vama, konkretno vama direktno se nisu obratili, nisu skretali pažnju, znači to su bili samo navodi u mediji. Mene niko nije pozvao, niko mi nije ništa kazao, mislim da je to bila jedna odluka. Svi su zaboravili da je bila 13. plata u Kuršumliji redovna pojava, da se 12 miliona košta ta 13, vredi ta 13. plata, a to su 4-5 Mazda. I to je bilo redovno, sad je ovo bilo nešto ovako malo atraktivno za javnost, valjda ne znam. Dobro, prethodnih nedelja bilo je problema sa zavejanim selima, putevi su bili u prekidu, neki su do doma zdravlja mogli samo bagerima, vanredna situacija je trajala 10 dana, sada se sve to polako sređuje. Kako je sada stanje u selima? Jel imaju ljudi vodu, struju, telefon? Pa ima sada, mislim, ovo je neki kraj zime kada se malo sneg brže i topi, ali je zaista bilo neverovatno, metar snega je bio po tim selima. Mi jesmo malo čudna opština, imamo sela preko 1000 metara nadmorske visine, veliku površinu, znate, od Leposića pa do Medveđe, i da nismo uveli vanrednu situaciju tim redovnim nekim sredstvima, ne bismo mogli da uradimo ništa. To je nama, kod nas je komunalno preduzeće zaduženo za čišćenje, on ima par mašina i on stiže da očisti ulici. Međutim, kad smo vidjeli da se tako ne može, angažovali smo težu mehanizaciju, guseničare, pomogli su nam i sankama odavde iz centra za administraciju iz Niša, tako da smo sve zbrinuli, bolesne, stare, i najveći jeste i taj problem da su sela, uvek se na selu živelo zimi, padaju snijeg i narod je funkcionisao, ali je valjda bilo mlađih ljudi pa se ispomagali jedni sa drugim, sad su to staračka domaćinstva, nema blizu ni komšije i onda malo više i strah je vladao, ne mogu da izađu ni drva da donesu, pa smo imali slučaj da su morali da odu i da počiste dvorište i da... Šta da radiš kad neko traži pomoć, mora da mu se ukaže na vreme. A pomoć iz države, da li je stigla? Pa jeste, nešto mi smo se obratili državi, znamo da ima svuda situacija i težih možda nego kod nas, dobili smo 10 tona nafte za sada, zahvalni smo, pisat ćemo ovoj komisiji za elementarne nepogode, očekamo još neku pomoć. Pre godinu dana bilo je puno problema sa poplavama, tada su neki ponovo kritikovali lokalnu upravu da je kriva za to, zato što nije dovoljno čistila vodotokove i uređivala ih. Kakva je situacija sada pred ovo novo proleće? Pa, tada je bila neka paušalna ocena lokalne samouprave, ne rade svoj posao, ne čiste, niko nije... To je stiglo i od tadašnjeg premijera. Pa, jeste, ali niko nije kazao koja lokalna samouprava ukoliko nije uradila. Mi zaista smo imali problema, teškoća, imali smo poplava, ali da nismo na vreme reagovali, mi smo imali jednu katastrofu od reke Banjske koja bi sigurno celo naselje potopila. Mi smo to očistili, nismo baš znali da će da bude poplava, ali smo vidjeli da to nije u redu, da je smetlište tamo, da puno ima tog žbunja, očistili smo je i tu nikakvih posljedica nismo imali. Jesu li sada spremni za moguće poplave? Mi smo imali samo problema tamo gde baš ovi koji kritikuju lokalne samouprave su nadležni za vodotoke prvog reda, Toplica, Kosanica su u nadležnosti Srbija voda. Mi moramo da tražimo dozvolu od njih koju smo jedva dobili da bismo intervenisali i da spasimo naše stanovništvo. Znači, nismo imali velikih šteta,
što se ugroženosti objekata tiče, zato što su na vreme radili, ali smo imali ogromni šteta po selima, razni ti putevi, oni mostovi i 800 km lokalnih i nekategorisnih putevima. Pa je nekako se kod nas desilo da su te poprave bile u aprilu, a ova katastrofa u Obrenovcu i ostalim gradima u maju, onda je donet zakon za poplave majske, pa smo mi ispali van zakona i tako da smo dobili smo nekih 3.750.000 dinara ono prvu pomoć i to smo iskoristili za pomoć onima kojima je voda prodrla u Klušće, to je 10 kuća bilo, dali smo po 100.000 i za sanaciju tih puteva, mostova, nažalost za pomoć poplavljenim poljoprivrednim površinama nismo imali, sada tu vidjet ćemo ako budemo mogli u narednom periodu. Nije bilo neke štete da je odneta zemlja, ali u tom momentu bili su usevi ugroženi i neke štete su imali poljoprivredu, tu nismo mogli da nadoknadimo. Gospodine Vidiću, hvala vam na gostovanju. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.